dan ljudi došli na naš kanal Zrzin Gaming, ja sam David Zrzin Gaming. Ljudi, danas sam sam. I svakim klipom sam je sam. Osim prvog klipa. Ljudi, danas ćemo raditi. Danas ćemo i raditi jedan challenge. To je Lemon Challenge. Lemon Challenge. Jebeni Lemon Challenge. Viš kak je to žuto? Ja moram s njim kak je obražiti. Da vi ne posumljali da sam ja ovo šećerio. Ajmo mi rekta. Ne znam da ćete vidjeti kad ja budem resu. Ja ne šećeri pa kako. Imam neku ovdje baterijsku. Ovu rasvetu, brate, uzmi oči. Kako ga rezu ovako poprije. Evo, još stupo. Braćo. Viš, ja mislim da sam prvi čubar koji s tim mora za njoj. A ne bi ja rekao da je iko šećeri. Ali ne valja se šećer naš. Nije. Ovo, neki mini zadirati. Či, glupo imate Lemon Challenge i sve koji vidimo, veliko stanje počinje klip. Što glupo. Bolje ovako da ne šećeri. Bolje ovako da snijete ljudi ne pošume. A ne nikakve pauze stavljate. Da vidite da nisam šećerio. A još to teško razgovarimo. Baš ne može. Rukama kidati. Ode muka. Ne. 2 kriške osjećene. A ne, tebi pola limun jadim. Kukoj. Ejte, ja oženim. Oženim, ja. Šon se. Ne, tata ne da se ženi. Dok ne završim vojsku. Šon se. Ima ja da se ženi. Sutra ak treba. To prašuma. Vidite to. Ja sam iskušao. Jehti lemon. Ne znam da li sjehova ljudi. Kad pojedemo ovaj. Sjećemo njega. Odmah. Tikite. Ovako. Sada uzmem ja bolji nož. Ovo, tri malo tu pričati. Možda ovaj razvalni nož. Morio. Da prikoljim. Ovaj bolji. Htjate li nam pisati komentare? Kuki nož. Kuki s nož konj je uzeo. Oš se upci njime, ne znaš ti rezati. Ljudi, još malo da ne bore. Malo ne bore. Ljudi, pišite pitanje u komentaru ovog videa. Pišite pitanja. Pišite mi pitanja, što obradio pitanje i odgovore. Znači, bit će svačije pitanje u klipu. Svačije. Znači, kogod postavi pitanje, bit će u klipu. Evo. Ma kakav krpurna i ovdje, bolje sam krpurni. Vidi kada. Da mi mene opet. Krpa. Elemente sa strane. Što je tu? Sada dajemo limun. Prvi limun ide normalno. Nije baš nešto kiselite. Prikampajne.
Ja, sljedeći. Ujedam koš. Ne mora više. Košpice. Pa mogu i košpice. Ne znam da li vidite. Vjerojatno pa. Tek 3. A imamo 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Idemo. Jebo me otac. Vidite što se je. Ako sam moj snio, šta je da moram pa za minut čitavu vrijeme. Još 4 kiške. Moram neke youtubere da izazovem. A znam već koga ću. Davide. Koja kisela. Jebem ti dinastiju Karađorđevića. Ova 3 neću postaviti. A ne smijem da pijem vode dok pijem, da radimo challenge. Ma ne jede da stavim. Još ćemo ovaj da bude lakše malo da ga zgubim. Ovdje da baš znači. A sad je njega postićeš. Poprava mi mašina suđe. Ovaj nisam ni osjetio. Ima sljedeći. Mako je bolje. Još ovo da sad nisam vidio. Ovo će biti kiselo. Ajde, pojelo ga. Vidite, Sunce tijeli. Udavat ću se. Još jedan. Može vam pomoći. Da se smiješ. Da se ti smiješ.
Ljudi, sve smo pojeli. Pojeli smo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kriški limuna. Mogu sam da umrem. Mogu. Ali nisam. Znači, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se sljedećem i čao.